Prvo, veliki posao koji je odrađen do sada u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave pokazuje neke globalne odnose. Mi smo do sada uvek bili suviše usredsređeni na u stvari onih 28.000 ljudi koje zovemo administracijom, nekakva čista uprava, a u stvari država izdržava oko 500.000 zaposlenih i njih ima i u puno sektora koje ljudi ne doživljavaju, da tako kažem, kao suvišne. Niko administraciju ne vidi kao pružaoca usluga, iako oni to zaista jesu, neophodni su da bi se država razvijala i radila svoj posao, ali ima tu i lekara i, na primer, zdravstvo zapošljava oko 120.000 ljudi, školstvo zapošljava oko 150.000 ljudi, tu su najveći resori. Sagledali smo višak, ne možemo da kažemo tačan višak gde je, ali možemo da kažemo koji nas to sektori, funkcije koštaju za zarade više nego drugi kad poredimo međunarodno, i to jesu u odnosu pogotovo na rezultate i zdravstvo i pravosuđe i unutrašnji poslovi, nešto i odbrana, dok prosveta o kojoj se puno govori da ima puno zaposlenih, ali zato što su rascepkani, a u troškovima nisu iznad proseka. Ostali resori su čak ispod proseka u međunarodnim poređenjima koje smo radili, mada verujemo i vidimo da u lokalnoj samoupravi ima dosta viška, pre svega zato što vidimo da se iste usluge pružaju sa mnogo više ili manje ljudi. Međutim, kod nas lokalna samouprava ima relativno malo nadležnosti, u drugim zemljama ima više i zaposlenih i nadležnosti. Dakle, to je uopšteno, a specifično određivanje, takođe smo radili analize koje pokazuju primere na koji način i koje vrste viškova imamo, ali tačno određivanje je odgovornost svakog resora i resornog ministarstva, jer to je visoko specijalistički posao i svako ministarstvo mora da vodi računa o tome da vidi kako mogu da se pruže bolje usluge, da se više uradi sa manje.